I veliki pozdrav svima, moje ime je Kovalska i dobrodošli u moj novi video. Danas nastavljamo serijal Jungle Adventure i ukoliko vam se dopada, obavezno ostavite like, ukoliko niste pogledali, obavezno pogledajte i prethodnu epizodu. Napravili smo našu Melisu koja je otišla na odmor u džunglu i istražujemo različite stvari. Ona se bila otrovala u prethodnoj epizodi i ja sam je preko spavanja, ona se bukvalno se ozdravila, morala sam da smanjim slušalice. Preko spavanja je ona bukvalno ozdravila i sada je uzela da napravi neku novu hranu ili tako nešto. Tako da ćemo da... Evo sada se presvukla čak. Tako da ćemo napravili novu neku nešto da jede. Jedan dan sam bukvalno išla sa njom sada, to jest malo pre sam bukvalno išla sa njom svuda okolo da vidim čisto šta ima novo i tako dalje. Jednostavno upoznala je neke nove ljude i popravila je svoj... Salvadoradian skill, trenutno je na četvrtom nivou, upoznala je neke zanimljive ljude i ne znam zašto, ali svi, bukvalno svi, imaju neku šašavu frizuru. Pogledajte ovo, znači pogledajte mu obrve, znači, hello, I'm contacting you on behalf of BeFit as Phil Co. We'd like to send you a free samples of our new products. Nažalost, nemam TV, ali mislim što da ne, znači mi pošalju besplatne proizvode, šta ima veze, šta fali. Besplatni proizvodi. Znači, šta je ovo? Black earbuds. Aha, to su mi kao slušalice. Šta je još novo? Ništa, to je to. Dobro. Kupila sam mačetu, znate da nam je u prošloj epizodi se pokvarila. Ovo ćemo posle da očistimo kada ona jede. Znate da nam se u prošloj epizodi mačeta pokvarila, tako da sam kupila mačetu. I ćemo sada na marketplace da kupimo još neke nove zanimljive stvari. I nadam se da, ono... Sada uspeti u džungli, opa, uplašilo me. Da ćemo sada u džungli uspeti da pronađemo neke zanimljivosti. Ok, idemo sada travel, idemo na marketplace, idemo sami. Pogledajte ove ljude, znači upoznala sam čoveka sa rozom kosom i rozom bradom, šta je s njim? Idemo naravno na naš Lamante marketplace. I pošto je u prethodnoj epizodi nešto kamera kasnila, ja sam odlučila da uzmem, sada trenutno snimam facecam telefonom, tako da se nadam da će biti bolje i naravno to su i moje... Divne šljokice. Malo pre sam jela nešto sa makom, tako da ako imam neku crnu tačkicu, to je verovatno to. Okej, evo nas. Idemo, ovdje je bio prošli put. Ovdje je prošli put bio market. Ovdje ima sada zanimljivih stvari. Evo, na primjer, možemo da kupimo... Ne možemo da kupimo ovo. Zašto ne možemo? Zašto ne mogu lutku da kupim? Nažalost, ne mogu ništa da kupim. Zato što nema nikoga ovdje. Ali možda ću ovdje moći da kupim. Sada nešto... E, kupit ćemo mačete. Možemo da se upoznamo... I sada smo otkrili taj skill. Imamo novi skill. Možemo da napravimo Salvadoradian... Salvadoradiansko upoznavanje. Tako da, evo, mogu da ga upoznam Salvadoradijanski. Evo, mogu da kupim arheologičku šta god. Buy exploration supplies. Da vidimo. Ajde! Evo ga. Ovdje su neke stvari, znači supplies, ovo šator smo kupili prošli put. Ovo je campfire, možda će nam zatrebati vatru da napravimo. Treba će nam možda nekada svetiljka neka, pa ću uzeti ovako sve po dve. Tako da nikada se ne zna. Ovo je za spavanje i tako dalje. Nikada se ne zna kada će nam zatrebati, mislim da sam već kupila. Ovo je fun. Stavit ću violinu, mislim da imam, da evo piše. Naprimjer, arheologiju imam. Ovo je neka knjiga. Ne treba nam. Treba će nam gitara, čisto možemo da snimamo. Da možemo da snimamo i... To je da sviramo, ne da snimamo. Oh my god, to je profesionalna deformacija. Ovo je dobro, to nam nije bitno. I možda će nam trebati gaming sto nekada. Ovo je za životinje, ali pošto idemo sami, mislim da će ovo biti dovoljno. To je to. Idemo da uzmemo hranu. Ovdje drink. Možda će nam trebati nešto, na primjer, ovo. Nikada se ne zna što će nam zatrebati. Evo, dok ja pijem moje piće, odoh da kupim neke zanimljive stvari. Možda će nam trebati još uvijek nešto. Evo, i ovu lutku možemo da kupimo. Sve sam pokupovala. E tako. Idemo sada dalje, idemo u džunglu, Belomisija, jungle, šta god. Odavde smo krenuli,
Koliko ima stvari sa upitnicima? 1, 2, 3, 4 stvari sa upitnicima. Jer mislim da smo došli do hrama, ali idemo i dalje ovde. Ja se nadam da sada imam dovoljno supplies-a, odnosno dovoljno stvari da možemo da preživimo ovu džunglu. Možda bismo mogli, ukoliko na primjer padne mrak, da uzmemo i da kampujemo. Okej, evo nas ponovo na starom mestu. Da vidimo da li treba da pročitamo sve, da li imamo sve, znači pročitali smo preparation šta god, piškio se jako, ali to ćemo naravno uraditi kao i prošli put u žbunu. Da vidimo preparation šta god i da pročitamo za otrove, još jednom za svaki slučaj. Znači, it's important to prepare the many dangers lurking, check the marketplace, to sam uzela za mnoge i... Local Sims, okej, okay. Sa Local Simovima idemo. Ovo smo već otvorili u prošloj epizodi. Evo nas ovde. Da li treba da pokupimo još avokada? Ne, nije izraslo. Dobro, da vidimo da li možda imamo još nešto sa strane da pokupimo. Ne, idemo da piškimo. Niko ništa nije video. Bože svašta, ne, naravno. Ovde sam otkrila da ima još neki novi put, tako da ne znam da li da idemo na onaj put gde smo već krenuli pa da istražimo šta je bio onaj hram. To mi je nekako ono mnogo interesantnije sada jer me zanima šta je bio onaj hram. Ali pre nego što to istražimo morat ćemo da napravimo neki selfie ovde. Pogledajte kakav je dobar pogled. Evo ovako. Evo sad ćemo da je namestimo. Previše je blizu, ne znam kako da... Evo ga, odavde. Treba će nam selfie za uspomenu. Da imamo sa našeg odmora za uspomenu neku lepu fotkicu. Idemo sada da prođemo ovuda. Ok, evo nas ovdje da vidimo da li ovdje imamo nešto novo, interesantno ili šta god. Verovatno ćemo pronaći posle neke još zanimljive stvari. Ovdje je onaj pogled, dobro. I drvo, možemo da ga, da ga oberemo, možda će nam zatrebati. Šta smo dobili? Razzleberries, šta god, neke bobice. Mislim da će nam dobro doći u džungli. Ovdje imamo jedan zakrčeni put. A gde je onaj put koji smo mi otvorili? Evo ga. Mada i ovdje ima još jedan put, ali dobro, to ćemo sljedeći put. Najviše me zanima šta se to krije u onom hramu, ali ajde da pogledamo okolo za slučaj da sam nešto propustila. Evo ovdje imamo nešto, evo da istražimo to. Znači to je nešto za arheologiju, neko nalazište, da pogledamo da li ima okolo nešto. Ne da ja vidim trenutno. Pomislila sam da ovo drvo možda može da se pipne ili tako nešto. Našla je nešto, neki nož, tako da što da ne, zatreba će nam. Idemo da aktiviramo sada ovo, ne znam šta je tačno, ajde da aktiviramo, activate. Naprimjer, šta se dešava? Otvorilo je! Može da ide još u hram. Dobro, a da vidimo šta je ovo. Ovo ne mogu, bolje da idemo vuda. Go here. Idemo da istražujemo hram. Fokusirana je vrlo. Ajde da idemo dole, da vidimo šta je ovdje. Ima, nema ništa. Dobro, idemo dole. Evo ga. Ovdje imamo neka nalazišta. To ćemo sada da istražimo. Study. Ovo moramo isto da proučimo šta je. Da pronađemo i ove stvari. Ovdje ima zaista zanimljivih stvari. I ovo može da se prouči sve. Evo malo da ubrzamo. Prouči brže malo to. Mislim da nije bitno da prouči, ali ajde, nema veze. Može da istraži odavde neke stvari. Ok, ovdje imamo opet ove dve spravice koje možemo da proučimo. I ovdje su tri, oh my god, tri skeletora. Zamislite da vidite ovo. Prestrašni su, pogledajte ih. Morat ćemo i njih da proučimo. Ovo su neke nove stvari koje će nam se vjerojatno otključati. I ovo sve da proučimo. Ali prvo da pronađemo, možda nam nešto zatreba. Dobila sam prašinu. Koščanu prašinu ili što god. Spavaju se. Pronašla sam nešto što košta 8900. Oh my god. Ajde, idemo dalje. Poješćemo ove plave. Prvo ćemo da ih pojedemo pa ćemo onda sve ostalo. Drink, evo i ovo ćemo da popijemo. Verovatno ovdje piše da je da dobijemo dosta energije sa ovim. Tako da idemo dalje da istražujemo. Fitness skill. Kako na osnovu ovoga fitness skill? Naučila je da ovi neće aktivirati kapiju. Da li će ovi? I ovi isto.
Delo je prilično umorno, ali moramo da istražimo i ove. A pa ćemo da pojedemo i ovo, eat. I da popijemo još jednu dozu energije. Ajde da vidimo da ih aktiviramo. Middle Warrior, na primer. Oh my god! Oh my god! Uf! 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 Mogla sam da se zapalim! Znači, dobro sam živa. Dobro je, pa imam... Čekaj, čekaj. Evo, imam vodu da se operem. Znači, oh my god, ajde. Right warrior's weapon. Mogla sam da se zapalim. Ne! Šta? Šta? It's bone dust, eww! Dobra, ajde, nećemo. Šta? Gde ide? Aha, ide verovatno u WC. Nema veze, pokušala da pobegne, idemo da prođemo kroz ovo. Se vratimo nazad u hram. I da postavimo ovde negde, go here. I da postavimo, na primer, negde šator. E, ovde možemo, na primer, da idemo da spavamo. Odlučili smo da prespavamo u divljini. Kada ustane, opet će da uzme ovo drvo, od kojeg može da dobije hranu. Jel biste vi smeli da spavate u divljini, pošto ja definitivno mislim da ne bih smela. Evo ga, probudila se, idemo da... O, šta? Sve napali su je... Napali su je... Šišmiši se napali i smrdi sama sebi. Okej, ali nema veze, može da pojede ovo što je nabrala sada. Eat. Playful! Ove roze su playful. Okej. Ovo ćemo da stavimo u inventory. I mislim da više nemamo one vode da se okupamo. Nemamo. Uf. Fali je social skill, možemo da zovemo nekoga da pričamo. Chat, tweet. Naprimjer, evo ovaj razobradi. Mislim da je sad mnogo bolje. Idemo dalje. Idemo da probamo ovo da otkrijemo. Uhuuu! Okej, imamo još novih stvari. Možemo ovo da istražimo. Istražimo. O, ovo je strašno. Pretpostavljam da ako i ove knjige pokušava da, to jest ove slike pokušava da istraži, da će i tako da joj pomogne. Ali mislim da samo neki od ova dva mogu da prorade. Pa ajde da probamo. Sigurno da je to ovaj. Ne. Ne! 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 Šta će se sada desiti? Dobre. Ajde da probamo ovo. Uspjela je da izbjegne katastrofu, da vidimo da li će ovdje uspjeti nešto. Ne! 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 Uf, okej, nije ovo. Okej, šta bi onda moglo da bude? Ovaj kostur ne radi. Možda ovo? Ili ovde nešto? Šta treba da bude? Flirty. Okej, znači treba da ima neko raspoloženje. Dakle, mora da bude određenog raspoloženja da bi mogla da uključi bilo šta. Ajde da probamo da pojedemo ove. Da aktiviramo... Znači, mora da bude određenog raspoloženja. Ajde ovako, activate. Uff. Mislim da ne može. Playful. Čekaj, šta će mi ove? Treba još da ih jedem. Evo ga, sad. Ajde da probamo. O, mislim da neće proći. A da probamo ove. Trenutno je veoma fokusirana, ali mislim da mi to ništa ne znači. Ne mogu da aktiviram to. Nema veze, idemo nazad. Moramo da napunimo energiju i onda ćemo da beremo još novih bobica. I to ćemo da nastavimo u sljedećoj epizodi. Uf, idemo odmah na tuširanje, jer ovo je već... Znači, ovo je već nemoguće. Dok se ona tušira, ja ću vas pozdraviti sve. Ukoliko vam se dopada ovaj video, obavezno ostavite like. U sljedećoj epizodi nastavljamo istraživanje hrama ili možda nešto drugo ukoliko vam se nešto drugo više svidi ili da istražimo neke nove lokacije, što da ne. Ukoliko vam se sviđa ovaj video, obavezno ostavite like i mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Do tada, bye! Nije sve došlo preko noći, ako vidiš samo sjaj.
Ako se trudiš, sve će to doći. Ovaj YouTube raj, nasmeši se i uradi sve što ti srce poželi.